Završila se eto i ta famozna 2020. godina kakvu niko od nas nije očekivao i da nam je neko pričao kako ćemo je provesti, da je neko ovako nešto uopšte mogu i da zamisli, nije. Ja prvi se svakog jutra budim i pitam se da li je sve ovo moguće, ali svako jutro. Ali šta da se radi, nekako smo naučili da živimo sa time, a počela je godina normalno, jedan spori januar, mali broj uređaja na testu, kako to biva početkom svake godine, odlazak u Minhen na S20 pre-briefing, čekala se Barcelona i Mobili Kongres, spremili se, rezervisali smeštaj, kupili karte, radovali se, ali već početkom februara shvatamo da od toga nema ništa. Iako pazite sada, u tom momentu Španija nije imala niti jednog zaraženog. Jedna po jedna firma je počela da otkazuje svoje učešće, a iako su neki tvrdili da je to u stvari međunarodna zavera, ubrzo se ispostavilo da je to samo bilo zatišje pred buru. I ja 16. februara putujem u Teksas na AMD Renoir prezentaciju, mnogi me savjetuju da nosim masku, barem na aerodromu, mislim se, ma šta će mi to? I stvarno tek poneko obično neki kineski turisti, a u povratku svraćam u New York na nekoliko sati, pun voz od New Yorka do Penn Stationa i nazad, Manhattan krcat ljudima, a ja ne razmišljam uopšte da je korona već tu. A 20 dana kasnije na live web kameri gledam isti taj Times Square na kome sam bio i nema jednog jedinog čoveka. U povratku zbog ranije kupljene karte svraćam na 24 sata u Barcelonu, sunce, divota, prelepo, samo nema Mobilo Kongresa i nema posetilaca i nekako neprijatno prazno. Ali i opet ni pomisli nema šta nas sve čeka. I da je to, u stvari to, od putovanja za ovu godinu. A da budem iskren, navikao sam se za sve ove godine i to mi strašno nedostaje. Em imaš dobar sadržaj, em si očistio glavu od svakodnevice, napraviš par dana drugačijih, vidiš neki novi grad ili opet upoznaješ onaj u kome si već bio. I to je najlepši deo ovog posla kojim se bavim, na čemu sam baš zahvalan. I dalje znate, već za 20 dana nastalo je ludilo i kod nas, lockdown, gde ići, kako raditi. Setite se kako je bilo tada, a i sada nije mnogo bolje. I nema nam druge, pada dogovor da nema odlaska nigde. U goste, restorane, kafiće, da nema eksternog druženja i da smo u tom režimu samo kuća i samo redakcija relativno bezbedni. I tako smo radili jedno mesec i po dana, odlazak na posao je svakako bio bolja stvar od sedenja u kući u svakom smislu. Jer mi video od kuće nismo mogli da radimo. Ali moram priznati da nije bilo sve tako jednostavno i svi su bili zbunjeni, niko nije znao kako će posao izgledati, kako će se sve odvijati. Ali nekako je i sa tim popuštenjem mera tamo negde u maju krenulo nešto da se događa. Ovo je godina gde su mediji bili dobri i najčešće jedini način za informisanje kupaca, pa mi se čini da sve u svemu nikada veći broj uređaja nismo imali na testu nego ove godine. I bilbordi su za oglašivače izgubili smisao, nema ljudi na ulicama, tržni centri nisu radili, pa su nakon toga bili poluprazni, znači samo online. I deluje kao da su svi ove godine javljali kako bi prikazali mogućnosti svojih uređaja, jer drugačije nije moglo. A prethodnih godina ih nije bilo. I dosta se uradilo. Opet nekih 270 videa za godinu dana, što nam se nekako i uklapa u proseke iz prethodnih godina, s tom napomenom da je prethodnih godina bio daleko veći broj reportaža ovde u lokalu u Beogradu, a naročito naravno sa putovanja koje su ove godine nažalost izostala, a realno ne nadam se ni u 2021. U stvari nadam se, ja potajno, samo tako kažem, da bi možda moglo nešto da se dogodi, eventualno da se desi neki preokret u ovoj ludoj situaciji, pa da barem eto budete Eiffel u Berlinu, septembar je daleko. Broj pregleda videa ove godine negde oko 11,5 miliona. Za razliku od prošlogodišnjih 9, stalno smo gravitirali tu negde oko 1 milion pregleda mesečno, nekad malo više, nekad manje. I u ovim okolnostima nije to bio loš rezultat i ove godine Benchmark ostvario najviše pregleda u odnosu na slične kanale u regionu, ali nedostajali su objektivno ti udarni sadržaji sa sajmova ili veliki svetski premijera, po čemu smo mi bili prethodnih godina prepoznatljivi i koji su uvek izazivali veliku pažnju publike. Broj subscribera ili pretplatnika kanala, kako već volite da se to naziva, ove godine povećao se za 35.000 sa 75 na 110. Kada su zabavni sadržaji u pitanju, to ide mnogo lakše, ali ne možemo da budemo nezadovoljni. Publike koju zanimaju sadržaj ovog tipa ima toliko koliko ima. Mi se trudimo da dopremo do nje koliko je to u našoj moći. Ali stvarno nam je jako drago kada vidimo da nas je neko poslušao, odabrao preporučeni uređaj i kada se nakon toga javi sa nekakvim rečima zahvalnosti na pravilnoj odluci. To je znak da smo
mi svoj deo posla obavili kako treba, dali gledaocu pravi i objektivan savjet. I uprkos nedostatku tih mega aktualnih sadržaja, bilo je tu lepo kontenta sa naše strane, bilo je izuzetno puno uređaja, lepih ekskluziva. Evo, kad pogledam 12 meseci unazad, pre godinu dana imali smo 23 video priloga sa više od 100.000 pregleda, a danas ih imamo 50. Sledeće, nadam se, može i svih 100. 11 videa preko 200.000 pregleda. I ti naši sadržaji marljivo i polako skupljaju broj pregleda, oni se gledaju mesecima nakon objave i ta ogromna arhiva recenzija ima svoju vrednost. Ne jurimo mi te agresivne naslove, niti vrišteće sličice. Baš sam nedavno o tome razgovarao kada je bio ovde sa Igorom sa Balkan.tech kanala. Ne jurimo taj famozni YouTube algoritam. Samo radimo svoj posao kako smatramo da je pravilno za nekoga ko sve ovo smatra svojim pozivom. Naravno, i ove godine najpopularniji su bili mobilni telefoni, ali moram priznati da su i Manča i Boža u svojim kategorijama uređaja koje predstavljaju beležili znatno veći broj priloga nego što je to bio slučaj ranije. I posebno mi je drago što smo uspeli da povećamo broj prikazanih uređaja koje nije lako obezbediti za potrebe testiranja iz brojnih, na izgled nerazumljivih razloga. Reč je naravno o televizorima, čija popularnost ne jenjeva, čak mi se čini da je ove godine potraga i potera za dobrim televizorima bila nikad veća. Nekada smo ih koristili da bi gledali TV program, danas ih kupujemo da bi uživali u visokom kvalitetu filmskih naslova i naravno gamingu koji na velikom ekranu dobija neku sasvim drugu dimenziju. A kada bi trebalo da posebno označimo momente koji su po nama u našem radu obeležili ovu 2020. godinu, svakako bi to bila proglašenje najboljih telefona sredinom i krajem godine. Prvo, iz razloga što smo uradili nešto neobično i drugačije. Drugo, što smo od tih retkih napuštenja redakcije ove godine napravili i dobar team building, dodatno povezali svoje redove i učvrstili sistem koji nas pokreće. I mi ne znamo sve. Mi svakog dana naučimo nešto novo i ne samo kada je svakodnevni posao u pitanju, već i način na koji ga treba dalje unapređivati. Naravno, svega toga ne bi bilo na taj način da nismo vrlo ozbiljno investirali u ovaj novi prostor i to u trenutku koji generalno makar na izgled nije bio pravi. Ali to je svakako bila naša najbolja odluka ove godine, jer smo konačno došli u situaciju u kojoj možemo da se razmahnemo, a maštu u onom specijalnom kadru koji nam je nekada bio uskraćen, pretvorimo u stvarnost. I svi smo ponosni na našu novu redakciju, rekao bih s pravom. Ali idemo dalje, dodat ćemo uskoro ovom celom našem prostoru još nekih dodatnih 70 kvadrata, koji su direktno povezani sa ovim. Imamo neke ideje na umu koje ovih dana ozbiljno razmatramo, radimo na studiji izvodljivosti i proceni poslovnog rizika. Ako odlučimo da se u to upustimo, bit će interesantno. Ako ne, dobit ćemo u tom novom prostoru još nekoliko sjajnih scenografija da snimamo i bukvalno šta nas se prohte. U svakom slučaju neće biti dosadno i veoma sam zadovoljan načinom na koji smo ove godine uspeli da unapredimo ovu našu malu priču. Korak po korak, nekada suzdržano, nekada hrabro, ali oprez je neophodan u svakom smislu. Nema letenja po svaku cenu. Jer kada pogledamo unazad prethodne 4 godine i početak našeg aktivnog bavljenja videom, odigrali smo, ja bih rekao, stvarno kvalitetno. Bili smo u 40 kvadrata i to na 2 nivoa, dakle skoro potpuno neupotrebljiv prostor. Sada ćemo imati 230 kvadrata sa ogromnim prostorima kakve nama i trebaju. Da Nexi može da nastavi da stvara svoju magiju. Ali moramo dalje, nova godina, novi izazovi i treba nam jedan dobar novi kolega, neko sa puno iskustva i mnogo znanja, ali neko ko neće narušiti ovu koheziju koju mi kao tim imamo. I kroz godine sam upoznao mnogo sjajnih stručnjaka, ljudi koji strašno puno znaju, a opet mi ne pada na pamet niko ko bi se uklopio u ovaj tim da bude i Baja i drugi kolega i brat. Neko ko će doneti dodatni kvalitet ne samo u stručnom, u svakom smislu. Nadam se da ćemo ga pronaći, kao što rekoh jednom prilikom, on će se sticajem okolnosti sam jednog dana ovde pojaviti. Od aktualnog sastava uvek imam dobru loptu u prostor, upotrebljiv centaršut i ovo je kao kolektivni sport. Važna je timska igra. Za one koje to zanima, da, počeli smo sa radovima na novom sajtu, da ovu sporohodnu skalameriju pošaljemo u prošlost i prilagodimo se aktualnom trenutku. Uvek nešto preče, nešto u tom momentu hitnije, sada je red da se i to sredi, da bude kako treba i kako benchmark sajt to zaslužuje.
Da budem iskren, mnogo smo se fokusirali na video prethodnih godina, red je da se poprave i druge stvari koje objektivno ne valjaju. Ne može, nažalost, sve odjednom. Želimo u 2021. da se dodatno pozabavimo kanalom na engleskom jeziku, lepo gura Bench House i ovako, ali definitivno postoje periodi u kojima nismo obraćali dovoljno pažnje ili ulagali dovoljno energije. I to moramo da promenimo. U planu je naravno i neka nova lepa oprema, neke nove kamere, neki novi objektivi, kako ne bi bilo ideje koja iz ovog ili onog razloga ne može da se realizuje. Možda i može, ali neočekivanim kvalitetom na kome mi insistiramo. Jer ambicija uvek mora da postoji, bez nje je život dosadan, dokle god je ona naravno realna. I mi od 2021. godine nemamo neka ne znam kolika nerealna očekivanja, jer vidite u kakvom vremenu živimo, neki sistem smo uspostavili i idemo svojim putem. Samo da zdravlja bude, da se život vrati u normalu i da bude kao nekada. A onda jedno 10 dana pauze, da makar delimično nadoknadimo u kafani ono što nam je ove godine uskraćeno, verovatno isto ono što ćete raditi i vi. Sve i da tada radimo, niko to ne bi gledao i ne treba. Mi samo želimo svoj život nazad. I vama želimo sve što i sebi, čuvajte se i budite pravi, kao i do sada.